Pre svega važno da su donešene adekvatna rešenja, znači svi oni koji imaju odobrenje da mogu da koriste zauzmu javnu površinu, s druge strane doneseno rešenje u izmeni režima saobraćaja, tako da su naši sugrađani, a i strani turisti mogli da se na vreme informišu, da znaju kretanje saobraćaja, bus, prevoz i tako dalje. I s druge strane, sve će to potrebati do nedelje, odnosno do ponedeljka ujutro do 8 časova. Jer je izmena režima saobraćaja svakog dana od 17 pa do 8 ujutro i prosto se moramo prilagoditi na to. I s druge strane, morat će zaista ispoštovati da pronađu parking mesto za ono koje jesu predviđena. Parking servis je predvidio i 3 mesta u samom podgrađu, već na stara dobro poznata mesta. Taksi prevoz će koristiti, odnosno primjenjivati odredbe odluke o taksi prevozu na kako je to propisano. Ima dnevna i noćna tarifa, cene se nisu menjale, znači eventualno sva neka kršenja ili naplate mimo bilo čega, što nije predviđeno propisom, mogu da podnesu prijavu gradskoj upravi inspekcijske poslove. Mi ćemo svaki taj prekršaj ispitati, ukoliko ima kršenja propisa, poduzeti one mere koje jesu predviđene.